Šri Lanka. Ne. To je interesantna ideja, stvarno. To je mnogo interesantan predlog. Šri Lanka. Šri Lanka, tamo smo mogli da idemo do skoro. Znači, zakasnio je predlog. Ali je s pravom zakasnio. Zašto Bugarici drugom? Da je stigao ranije, vidi, svi otišli tamo i najbali. Kao da već dobro nismo najbali ovdje. Kad malo bolje razmislimo ovoj... Aj, nije važno, nema. Ajdemo još neku zemlju, ali nemoj to već malo... Znači, dici 9. zemlje. Kako ste rekli? Rumunija. Rumunija. Zašto? Zašto? Pa želi žena da idemo u Rumuniju, pa to nije problem uopšte. To je interesantan predlog, gospođo. Ali mi pre svega moramo da znamo neke dicinete stvari vezane za Rumuniju. Rumunija, to je složenica. Da, Rumunija je složenica od rumunske i srpske reči. Rumun i ja. Šta to znači, drugarice? Rumun i ja. Ne želim nikoga da vređam, odmah se ograđujem, ali mene i to zvuči poprilično homoseksualno. Prema tome, ono je biseksualne zemlje. Kako? Nepal! Interesantan predlog. Nemojte, vi sve se smijete, vi sve to kao smiješno. Nepal je interesantna zemlja. Međutim, bilo je pokušaj i ranije, da vam kažem, otključujem sada neki, ja kao budući predsjednik Srbije otkriveni su neki spisi u CDB ubija. U koji sam ja morao da budem upućen kao emis, jer sve naše buduće predsjednike upoznaju sa te decidimetne stvari vezane za našu istoriju, a i šire okruženje svetsko. Znači, bilo je ranije pokušaja da svi odemo u Nepal. Ali kao što sama reč kaže, ne pali. Nisu mogli da upale to što je trebalo da su upali i ne pali. Idemo možda neke lakše zemlje, ajde sve neki, vidim, naš narod voli ezoteriju. Mi smo svi pomalo ezoterični. Ajmo jednu zemlju, ajde, još jednu, ajde. Vidite da nije teško.